Znate li šta je zapravo najveći kulturni šok za jednog Rusa kada prvi put zakorači na naše ulice, u naše kafane i u naše domove? Nije to ni slična gramatika, niti su to pravoslavne crkve koje nas spajaju. Ono što njih zaista ostavlja bez daha jeste naš koncept slobode u svakodnevici. Dok mi često mislimo da smo mala Rusija na Balkanu, istina je da oni u nama vide nešto što su oni davno izgubili ili možda nikada nisu ni imali, neobuzdanu radost života koja ne zavisi od materijalnog statusa ili društvenog poretka. Danas ćemo razgovarati o tome kako nas oni zaista vide kada se sklone zavese velikog bratstva i kada počne stvarni, društveni život. Istražit ćemo zašto im je naše polako veća enigma od bilo koje filozofske teorije i kako naša kafanska kultura za njih predstavlja egzotiku kakvu nisu sreli ni na jednom drugom kraju sveta. Ostanite sa mnom do kraja, jer ćemo analizirati duboke socijalne razlike koje nas čine toliko drugačijima uprkos svim stereotipima o istovetnosti. Ovo je priča o nama i njima, bez ulepšavanja, iz ugla društva i kulture. Mi i Rusi, dva slovenska naroda, naizgled toliko bliska, a zapravo socijalno oblikovana u potpuno različitim ekosistemima. Za vas, koji ste prošli kroz decenije promjena na ovim prostorima, koji pamtite i neka druga vremena, važno je da razumete ovaj pogled. Zašto? Zato što Rusija za nas nikada nije bila samo još jedna zemlja na mapi. Ona je u našoj kolektivnoj svesti često projektovana kao neki idealni stariji brat. Ali šta se dešava kada taj brat dođe kod nas i počne da živi naš život? Šta oni misle o našem načinu vaspitanja dece, o našem odnosu prema radu i zašto su šokirani našom neposrednošću? U narednim minutima otkrićemo kako se ruska melanholija sudara sa srpskim vitalizmom i šta iz tog sudara nastaje. Saznaćete zašto oni masovno biraju Srbiju za svoj novi društveni centar i šta je to što mi imamo, a što je njima neophodno za istinsku ljudsku ispunjenost. Počnimo od stereotipa koji vladaju u ruskom društvu kada se pomene Srbija. Za prosečnog Rusa, Srbija je dugo bila definisana kroz dva suprotstavljena viđenja. Prvo je to romantizovano, gotovo mitsko viđenje južnih Slovena, koji su uvek nasmejani, hrabri i malo ludi na pozitivan način. Drugo je ono koje dolazi iz njihovih medija i školskih udžbenika, gde smo mi neki daleki rođaci kojima je uvek potrebna zaštita. Međutim, ono što je najzanimljivije jeste njihovo iznenađenje kada shvate da mi nismo mali Rusi. Oni dolaze sa idejom da će ovde naći istu hladnoću i distancu koju imaju u svojim ogromnim gradovima, a nailaze na balkanski temperament koji ih potpuno izbacuje iz ravnoteže. Jedan od ključnih stereotipa koji Rusi gaje prema nama jeste da smo mi narod kafane. Za njih je kafana mesto gde se samo pije, dok mi znamo da je za nas to institucija, kancelarija, bolnica i sudnica u jednom. Rusi koji su se doselili ovde u posljednjim godinama ostaju zatečeni činjenicom da mi u kafani provodimo sate razgovarajući o životu bez ikakvog konkretnog cilja. Njihova kultura je orijentisana na rezultat, na biznis, na efikasnost. Naš socijalni model, u kojem je prijateljstvo iznad radnog vremena, za njih je u početku delovao kao zaostalost, da bi kasnije postao predmet njihove najveće zavisti. Sljedeći veliki stereotip je naša divljina. Rusi nas često vide kao narod koji ne poštuje pravila, koji prelazi ulicu gde stigne i koji se dovikuje sa prozora. U njihovom društvu koje je vekovima građeno na strogoj hijerarhiji i socijalnoj kontroli, takvo ponašanje se tumači kao nedostatak kulture. Ali kada provedu neko vreme ovde, oni shvataju da to nije nedostatak kulture, već višak slobode. Oni vide da mi nismo agresivni, već ekspresivni. To je ključna razlika koju rusko oko polako počinje da prepoznaje, mi ne vičemo zato što smo ljuti, već zato što smo živi. Istina je, međutim, često drugačija od onoga što se piše u knjigama. Pogledajmo koncept vremena. U Rusiji vreme je neprijatelj. Zbog ogromnih prostranstava i surove klime, tamo se sve mora planirati u minut. Kašnjenje se smatra teškom uvredom. Kod nas polako nije samo reč, to je filozofski pravac. Ruska majka koja dođe u naš park sa detetom ostaje šokirana kada vidi srpske roditelje kako opušteno sede i piju kafu dok se deca igraju u prašini. U ruskom društvu dete mora biti pod konstantnim nadzorom,
čistih ruku i u strogo kontrolisanim uslovima. Naš vitalizam, ta neobična sposobnost da se radujemo malim stvarima i da ne pravimo tragediju od prljave košulje, za njih je pravi kulturni prevrat. Razlika između ruske melanholije i srpskog vitalizma je možda najdublja tačka našeg neslaganja i istovremeno privlačenja. Ruska kultura je izgrađena na patnji, na traženju smisla kroz bol, na Dostojevskom. Kod nas, čak i kada nam je najteže, mi okrećemo na šalu. Mi imamo inat, tu specifičnu socijalnu kategoriju koju Rus teško može da prevede. Za njih je otpor sistemski, za nas je inat ličan i emotivan. Oni se dive našoj stvarnoj, organskoj otpornosti. Vide kako mi preživljavamo krize sa osmehom na licu, dok bi oni u sličnim socijalnim okolnostima verovatno pali u kolektivnu depresiju. Zašto oni zapravo tako misle o nama? Koreni leže u istoriji razvoja našeg društva. Rusko društvo je decenijama oblikovano u velikim sistemima gde je pojedinac često bio samo zupčanik. Naša istorija, iako bolna, uvek je bila vezana za malu zajednicu, za porodicu, za lokalni identitet. Mi smo zadržali tu plemensku povezanost koja je u Rusiji gotovo nestala u velikim gradovima poput Moskve ili Sankt Peterburga. Kada Rus dođe u našu malu sredinu, on je šokiran time što ga komšija pozdravlja, što prodavačica u prodavnici zna kako mu se zove dete. To je za njih socijalni šok najvišeg nivoa, otkriće da ljudi i dalje mogu biti ljudi, a ne samo prolaznici. Reakcije Rusa kada se suoče sa našom realnošću često idu iz krajnosti u krajnost. U početku su zbunjeni našom neposrednošću. Mnogi se osjećaju nelagodno kada ih Srbin, kojeg poznaju tek 5 minuta, pita za zdravlje porodice ili visinu plate. U Rusiji je to zadiranje u privatnost. Ovde je to znak pažnje. Međutim, nakon prvobitnog šoka nastupa faza oduševljenja. Oni počinju da usvajaju naše običaje, počinju da kafenišu, počinju da razumeju da se posao može završiti i bez prevelikog stresa. Najveći kompliment koji mi kao društvo dobijamo od njih jeste njihova tvrdnja da se ovde osjećaju slobodno da budu svoji. Poredimo sada konkretno život u Srbiji i Rusiji iz ugla prosečnog čoveka vaših godina. Srbija je zemlja u kojoj je porodica i dalje centar svemira. Naše slave, naši porodični ručkovi, to je nešto što je u Rusiji postalo retkost. Tamo su porodični odnosi često hladniji, formalniji. Naše vaspitanje dece, koje se mnogim Rusima čini popustljivim, zapravo stvara ljude koji su socijalno mnogo inteligentniji i spretniji u komunikaciji. Srpsko dete se od malih nogu uči da se snađe, da razgovara sa starijima, da bude deo zajednice. Rusko dete se uči disciplini i pokoravanju pravilima. Rezultat je očigledan kada pogledate odrasle ljude. Mi smo narod individualaca, oni su narod koji bolje funkcioniše u velikim sistemima. Životni standard je još jedna tačka velikog poređenja. Rusija ima velelepne gradove, neverovatnu infrastrukturu i bogatstvo koje mi ne možemo ni da zamislimo. Ali oni kažu da je kvalitet svakodnevnog života u Srbiji veći. Zašto? Zato što mi imamo vreme. Mi imamo dostupnost kvalitetne hrane, imamo sunce i imamo tu specifičnu kafansku socijalizaciju koja ne košta mnogo, a vredi čitavo bogatstvo. Rusi koji se dosele ovde često kažu da su u Moskvi imali sve, ali nisu imali život. Ovde možda nemaju sve, ali imaju osjećaj da žive svaki trenutak. Šta Srbija radi bolje? Mi bolje čuvamo svoje ja. Uprkos svim uticajima sa strane, mi smo zadržali naše običaje, našu muziku koja je za njih potpuno egzotična. Rusko uvo, naviknuto na klasične kompozicije ili modernu zapadnu pop muziku, u našem turbo minus folku ili izvornoj muzici pronalazi neku vrstu sirove energije koju ne razumeju, ali ih privlači. Oni vide da mi ne pokušavamo da budemo neko drugi. Srbin je ponosan na svoju rakiju, svoje ćevape i svoju slavu. Taj spoj ponosa i jednostavnosti je ono što njih najviše fascinira. Kako je došlo do toga da se toliko razlikujemo? Naš put je bio put raskrsnice. Mi smo na Balkanu primali uticaje i sa istoka i sa zapada, ali smo ih sve srbizovali. Mi smo od Vizantije uzeli duhovnost, ali smo joj dodali našu pagansku vedrinu.
Rusija je, s druge strane, gradila imperiju. Imperija zahteva žrtvu pojedinca. Naše društvo nikada nije bilo imperijalno, mi smo uvek bili zajednica domaćina. Taj domaćinski mentalitet je ključ svega. Kod nas je svaki čovek kralj svog dvorišta. U Rusiji je država kralj, a čovek je podređen. To je suštinska socijalna razlika koju danas jasno vidimo kada se naši svetovi susretnu. Jezičke zamke su posebna priča. Koliko puta ste se nasmejali kada ste čuli da je nešto na ruskom pozor, što kod njih znači pažnja, a kod nas nešto sasvim drugo? Ili kada kažemo da je žena trudna, što na ruskom znači da je nešto teško i naporno. Ove male jezičke igre zapravo kriju duboke kulturne slojeve. Naš jezik je mekši, melodičniji, prilagođen razgovoru uz kafu. Ruski jezik je moćan, težak, prilagođen za velike govore i književnost. Čak i kroz jezik oni osjećaju našu veću sklonost ka uživanju i opuštenosti. Posebna tema je srpska hrana i naš odnos prema njoj. Za Ruse je jelo često samo nužnost, nešto što se obavi brzo između dva posla. Kod nas je obrok svetinja. Oni ne mogu da veruju koliko pažnje mi pridajemo kvalitetu mesa, načinu pripreme zimnice ili pečenju rakije. To je za njih vrhunski izraz očuvanja tradicije. Oni u tome vide našu snagu. Vide da nas ne može slomiti nijedna ekonomska kriza dokle god imamo svoju baštinu i svoj kazan. Ta socijalna sigurnost koju mi crpimo iz zemlje i tradicije je nešto što je moderno rusko društvo u velikim gradovima gotovo potpuno izgubilo. A šta je sa emocijama? Rusi su često zatvoreni, potrebno je mnogo vremena da ih otvorite. Srbi su kao otvorena knjiga. Mi svoje emocije nosimo na rukavu. Rusi nas vide kao hrabre ljude jer se ne plašimo da pokažemo slabost, da zaplačemo uz pesmu ili da se glasno nasmejemo. Ta emocionalna sloboda je za njih najveći dar koji Srbija nudi. Oni kažu da se ovde duša leči. Zamislite to, mi koje često kritikuju da smo ovakvi ili onakvi, za jedan veliki narod predstavljamo banju za dušu. To bi trebalo da nam bude na ponos. Mi često podcenjujemo ono što imamo. Gledamo ka velikim zemljama, ka Rusiji ili Zapadu i mislimo da smo mali i nebitni. Ali ovaj ruski pogled na nas nam govori suprotno. Oni dolaze ovde i otvaraju biznise ne samo zbog nižih poreza ili političke situacije, već zato što žele da im deca odrastaju u društvu koje još uvijek zna šta je čovek. Oni cene našu sposobnost da ostanemo svoji. Vide da mi, uprkos svim pritiscima modernog doba, nismo postali roboti. Za vas, koji ste gradili ovu zemlju i njenu kulturu kroz decenije, ovo je potvrda da su prave vrednosti opstale. Naša slava nije samo verski obred, to je socijalni lepak koji oni ne razumeju u potpunosti, ali mu se dive. Naša kafana nije samo kafana, to je mesto gde se čuva mentalno zdravlje nacije. Naša porodica, sa svim svojim manama i glasnim raspravama, za njih je tvrđava kakvu oni pokušavaju da ponovo izgrade. Šta ovo znači za tebe, dragi moj gledaoče? Prvo, znači da treba da se oslobodimo kompleksa manje vrednosti. Rusi nas ne vole zato što smo mi mali oni, već zato što smo mi. Oni cene našu autentičnost. Drugo, treba da budemo svesni svoje odgovornosti da te vrednosti sačuvamo. Sloboda koju oni osjećaju kod nas je krhka. Ako postanemo isti kao i svi ostali, ako izgubimo svoje polako i svoju neposrednost, izgubit ćemo ono što nas čini velikima u očima sveta. Budimo ponosni, ali i oprezni. Prihvatimo one koji dolaze sa poštovanjem prema našoj kulturi, ali im jasno pokažimo ko smo. Neka uče od nas šta znači uživati u životu, šta znači ceniti prijatelja i kako se čuva tradicija. Rusija je možda velika sila, ali Srbija je velika po duhu i radosti življenja. To je zaključak koji svaki Rus koji je proveo bar mesec dana ovde nosi sa sobom zauvek. Na kraju, šta možemo izvući kao pouku? Bratstvo o kojem se toliko priča ne gradi se samo na zajedničkoj prošlosti ili religiji. Ono se gradi na razumevanju i poštovanju razlika. Rusi nas danas vide bolje nego ikada pre jer su tu, među nama. Oni vide naše mane, ali naše vrline cene više nego što mi sami to činimo.
Oni u nama vide slobodu koju mi često uzimamo zdravo za gotovo. Vide socijalnu koheziju koju mi smatramo normalnom, a koja je u svetu postala luksuz. Srbija za Ruse više nije samo tačka na mapi ili pravoslavni saveznik. Srbija je za njih postala učionica života. Učionica u kojoj se uči kako se usporava, kako se voli porodica i kako se čuva sopstveno ja u globalizovanom svetu. Mi smo za njih primer vitalnosti koja ne priznaje poraze. I dok oni uče od nas kako da žive polako, mi možemo od njih naučiti kako da više cenimo sopstvenu kulturu koju često olako odbacujemo. Zapamtite, naša snaga nije u tome da budemo veliki kao Rusija, već da ostanemo veliki kao Srbija. Sa svojim kafanama, svojim slavama, svojim glasnim razgovorima i svojim nesalomivim duhom. To je ono što svet, pa i naša ruska braća, kod nas najviše vole. Budite ponosni na to što jeste, jer u očima onih koji su videli sve, mi smo i dalje nešto posebno. Hvala vam što ste odvojili vreme za ovu analizu. Nadam se da vam je ovo otvorilo neke nove poglede na to kako nas drugi vide i koliko je važno da čuvamo našu socijalnu i kulturnu baštinu. Pišite u komentarima šta vi mislite, da li ste primetili ove razlike u kontaktu sa Rusima. Kako vi vidite naše polako u odnosu na njihov ritam života? Vaše mišljenje je važan deo ove priče o nama. Do sljedećeg viđenja, čuvajte naš duh i naš način života.